Neće se vraćati. Marko Kocić, poznati kao Marko DNK, hitno je napustio zadrugu i ako je suditi po situaciji, neće se vraćati u šestu sezonu. Njegova supruga Divna Milanović je ostala u suzama nakon što čula odluku produkcije. Kako se saznaje, Marko je reality napustio po hitnu postupu zbog lošeg zdravstvenog stanja. Njemu je pre dva dana pozdravila, u Šimanovcu su odmah ušli lekari koji su mu pružili pomoć. Njegova supruga Divna plakala je na sav glas kada je čula odluku produkcije da ne bolje da Marko odmah napusti Belu kuću. Marko, volite tvoje Divna puno, rekla je ona kroz suze. Komši će da mu pomognu, imamo i rodbinu. On nije navikao ovde, ne podnosi glamu, sve ovo mu smeta. Mi smo radili sve zajedno i sada je on otišao, govorila je Divna.